Poštovani moji pratioci, očekivali ste moj video danas, ali Nana se nalazi u Novom Sadu. Išla sam na Klisu da obiđem jednog dobrog čovjeka. Sad ćete se možda vi i meni smijati što sam rekla na Klisu dobrog čovjeka. Jeste, on je jako dobar čovjek bio, međutim kad šuma gori, svi vide, a kad duša gori, niko ne vidi. Spremila je Nana svega i svačega, ali mi nije odobren pristup bio da vidim toga čoveka. Ja sam rekla kako mogu onda i šta mogu da učinim za toga dobroga čoveka. A oni su rekli, ne možeš ništa učiniti, otiđi kući, pošalji paket. I dali su mu adresu i vaša Nana će to da uradi. Bilo mi je jako žao što nisam mogla da dođem da ga vidim. Procedure su velike, ima pravo da vidi mater i otac. A ja nisam ni majka ni otac. Ja sam njegov dobri prijatelj. Rekla sam, idem da obiđem kad je neko dobar i kad se setim njegovi dobri dela, zaslužio je da ga obiđem, a gdje se god nalazio, bolje da ga, dok je živ, da ga obiđem živoga, a ne da ga obilazim kad umre, pa onda svi kažu bio je dobar. Psiha je jako opasna, šizofrenija je jako opasna, ali nervoza je jako opasna, to ljudi neki ne primećuju. On je meni pričao svoju bolest, ja sam ga potpuno razumela, ali nisam mogla tu ništa da pomogne. Pozdravlja vas vaša Nana iz Novoga Sada. Obiđimo se dok smo živi i setimo se uvijek naših prijatelja. Da će Bog, mislim da će biti dobra. Pozdrav za moga druga.